Izbegla prognana i interno raseljena lica za vreme ratova vođenih 90-ih godina, bar jedan deo njih još uvek živi na ivici egzistencije. Tročlana porodica Miljević izbegla je 1995. godine, a već godinama pokušavaju da obezbede sebi krov nad glavom, s obzirom da su godinama unazad živeli kao podstanari. Jedino rešenje bila je trošna stara kuća u Ečki, jer je jedino taj stambeni objekat mogao sebi da obezbedi. Sredili su je onoliko koliko su mogli, a topli pod još uvek zamenjuje beton. Ja sam ovu kuću uselio pre 3 mjeseca jer sam bio podstanar, plaćao sam stan. Ne, nisam mogao da sam bio prisiljen koliko toliko da sredim to i da uđem tu sa suprugom i sa ocom i nas troje živimo. Šta je to što vam je najneophodnije sada? A sad sve skoro. I krov me muče. Kad je sneg padao, proknjišnjavalo je, nanosi vetar, sneg pod krov i tako. Vidimo ovde, nema ni poda, ne, beton je. Ne. Kako su vaše iskustva? Da li uopšte postoje donacije i donatori? Kome se vi obraćate konkretno u vašem slučaju za pomoć? Vama je neophodan građevinski materijal. Ja sad prvi put podesa gradu Zrenjaninu, jer dotle nisam imao svoju imovinu, nisam mogao ništa. Jedan put sam podnesao zahtjev vlade Vojvodine, oni ništa nisu odgovorili, na moj taj zahtjev ništa. Članovi udruženja za pomoć izbeglim, prognanim i raseljenim licima obilaze porodice na teritoriji grada Zrenjanina i kada se nađe donator, porodicama odnesu pomoć. Jeka Đerić već godinama živi sama. Kako kaže, deca su otišla svojim putem, a živeti je jako teško jer polovinu penzije daje za lekove. Prilikom posete Milan Mrkobrad, savjetnik udruženja izbeglica, uručio je televizor, koji će u ove hladne zimske dane uneti bar malo vedrine u samački život. Sama živim, nema ko da me pomogne, djece ima, ali svak ima svoje probleme kao i ja. Tako, lijekova puno trošim, ne merim biti penzija za lijekove i za grijanje. Nije me niko do sada obilazio, već smo skoro čuli da daju pomoć neku i dobila sam 9.000 i to mi je puno valjalo. Mi pokušavamo na neki način da obilazimo ljude koji su stvarno u potrebi za pomoći i evo i danas smo došli u Ečku da pogledamo dve porodice, jednu smo malo pre bili, vidi ste u kojim uslovima žive, u kakvom objektu i došli smo ovdje kod ove bake koja je sama isto, dobili smo ovaj televizor od čovjeka koji je rekao, eto, daćemo, a ne morate vi nas ni spominjati i toj bak smo donijeli da barem ima taj televizor, živi ovdje samo u ovoj kući. Tako da, eto, mi pokušavamo što je u našoj moći da obiđemo ljude, da s njima porazgovaramo i da im pomažemo i dobra reč nešto znači za te ljude. Ministarstvo za ljudska prava i izbeglice Bosne i Hercegovine objavilo je javni poziv svim izbeglim licima iz BiH u zemlje regiona za podnošenje prijeve za pomoć i rekonstrukciju stambenih jedinica po sistemu ključ u ruke, a u cilju povratka u zemlju u kojoj su živeli.